ahhoz hát elkezdem természetesen Ádámtól és Évától. Ako hoćete da upoznate istoriju Segedina, treba da počnemo od Adama i Eve. Minden a Tiszával Sve kezdődik. počinje sa Tisom. Azért vagyunk itt, mert hogy itt van a Tisza, és ezért telepedett ide ez a város. Zato smo mi ovde jer je tu reka Tisa i zato je napravljen grad. Egy kereskedőváros voltunk mindig is, egészen az első világháborúig, Uvek smo bili trgovinski grad, sve do Prvog svjetskog rata. és utána pedig ma már egy tudományos, egyetemi város lettünk. I među vremenu postali smo jedan studentski naučni grad. Da, mi smo naučili zajedno da živimo sa ovom čudnom rekom koju mi zovemo plavušom, kao plava Tisa. Meglehetősen szeszélyes tud lenni, van amikor teljesen nyugodt, Veoma je izumljiva reka, a ima perioda kad je potpuno mirna i ako se najuti onda strašno. 1879. március 12-én a pusztító arcát mutatta ez a folyó. 1879. 14. marta je pokazao svoje najgore lice. Tada je nestao onaj poznati srednjovekovni grad. Potpuno nestao sa zemlje. Teško to zamisliti danas. Već su bile fotografije. Úgyhogy megmutatom, hogy nézett ki a belváros. Tako je izgledao centar grada. Treba tako zamisliti. Hogy 5500 házból Od 5500 kuća 265 darab maradt elva. 265 je ostalo. I odavde počinje naša storija, naša priča i od ovog momenta se računa gradnja grada. Dobili smo veoma puno pomoći sa svih strana sveta. Ako danas čujete negde da se desi neka tragedija i Seged ako ponudi i novce za pomoć, to ne znači da smo mi veliki heroji i da imamo tako puno novaca, jer mi znamo šta je muka i zato treba odmah pomoći. To moramo vratiti, to naša je obaveza. Kad smo izgradili ponovo grad, ja sam lokal patriota, da je arhitekta bio Lechner Lajos koji po mom snu je izgradio grad kao Pariz. Körutakat és sugáratokat tervezett. Sa bulevarima i sa kružnim bulevarima. Ono što su ostale 265 kuća, to je ugradio u arhitekturu sadašnjeg grada. De úgy kezdődött az egész történet, hogy 2 méterrel az egész várost megemelték, föltöltötték. Počinje tako da prvo su podigli tlo grada 2 metra. És így ez a régi városház, ami a képen is Ste látszódott, videli sliku, stara gradska kuća, túl kicsi lett, túl alacsony. bila je jako mala kako su podigli nivo grada. És úgy döntöttek, hogy akkor építünk egy új I városházat. odlučili su da naprave novu gradsku kuću. Ez az To a je ta bizonyos nova gradska új városháza. Ako gledamo da je datum Velike vode 1879. 12. marta i 1883. 14. oktobra je gotova gradska kuća. Csak 4 év telik el. Samo We 4 can see godine. Yes, the that's why year. there is a date. Za 4 godine su izgradili sa ondašnjim uslovima i tehnologijom potpuno novi grad.
Arhitekte gradske kuće su Lechner Ödön i Bartosz Gyula. Ez azért érdekes, mert Lechner Ödön nevét, főleg a szecesszió kapcsán ismerjük Magyarországon. Ime Lechner Ödöna poznajemo u secesiji u Mađarskoj. Jer ovdje, zato je on se pojavio u ovom stilu, jer u konkursu je tako navedeno da nova gradska kuća treba biti stil stare gradske kuće. Ezért ez egy neobarokk város. Zato je ovo neobarokna zgrada. Ova većnica je i dan danas sastanak većnika poslanika gradske skupštine. Bila je jedna zamisao, jer u ono vreme nije bilo pozorišta u Segedinu, da će biti i možda i jedna pozorišna scena ovdje kao pozorišta. De aztán került pénz a színházra is. Ali našli su novaca i za pozorište i u isto vreme izgrađeno i Narodno pozorište u Segedinu i gradska kuća. Malo ima osjećaj kao da ste ušli u pozorište. Jest. Po ovim balkonima. Igen, pontosan a balkonokon, mint a nézőtéren lennénk. Ove slike su kasnije postavljene na ova mesta. Interesantno da je stavljen i Franja Josip i Starica Sisi, ali su stavljeni slike i Košutla Joša i Sečenija. Bekerült Deák Ferenc, Bivši minister ő volt a kérdezésnek a pénzügyminiszterről. Oko penzije. On je bio, Deák Ferenc je bio onda ministar financija, a to je baš, on je bio predstavnik Mađarske kad su se dogovor, kad je pao sa monarhijom. Grof Gyula Andraši, on je bio prvi ministar premijer, a posle on je bio zajednički ministar spoljnih poslova. Zato je to interesantno jer Franja Josip zbog revolucije 1848. simbolično ga je obesio Andraš i Gyulu. Posle kako je dogovor pao 1869. i onda kako je napravljena monarhija. A ovdje u Segedinu su u istoj sali. Su sastanci komisija. Akkor a mellékterembe szólunk. Miért épült meg ez a kis átjáró? Zašto je izgrađen ovaj prolaz kad je nastala tragedija? Za nekoliko dana je došao Franja Josip. Nemojte se brinuti, bit će Szegedi lepši nego što je bio. És ezért pénzt adományozott a városnak, meg segítséget adott a városnak. Dao pomoć i novac gradu. Kad su završili 1883. gradsku kuću meg a várost. I ceo grad. Akkor egyértelmű volt, hogy az uralkodót meghívják ezekre az ünnepségekre. Da pozivaju, normalno je bilo da pozivaju vladara Franja Josipa na ove otvaranje praznike, manifestacije. És itt a mellettünk lévő épületbe szállásolták el. I u ovoj sporednoj zgradi je smešten Franja Josip.
Az csak azért lett megépítve, hogy Ferenc József el tudjon menni a fogadásra. Samo zato je izgrađeno da bi Franja Josip mogao da pređe na prijem u Vejsnicu. Zato odmah nisu stavljene slike u Vejsnicu. Ez épült meg helyettük. Ovo je izgrađeno prvo pre nego što su slike stavljene. I to danas zovemo most Uzaha. Na drugoj strani nam kažu koliko treba poreza platiti. A hivatalok, ahol A meg tu kell su fizetni. kancelarije gde treba uplatiti. Zato uzdišno. Ez mindig nagyon sok, úgyhogy Uvek je to puno. Da, zato ima puno uzda. Svoje je jako ukrašena zgrada. hiszen Szegeden is az a szokás, hogy a kifelé mutatni kell, hogy nekem mennyi I u van. Segedinu je običaj da treba pokazati prema svetu da bude viđen. Jer unutra je potpuno skromno uređeno. Ja znam koliko ja imam. Eredetileg ez volt a nagy piactér. Nekada je ova bila velika pijaca. Na drugoj strani ovo je potpuno prazan plac bio. Ovdje su dolazili sa robom kočije. Ona strana uvijek je pripadala gradu, a kad je poplava ili poplavila celu teritoriju, onda je kraj poklonio, u krajevskom vlasništvu tvrđavu poklonio gradu. Lavá. A gdje je tvrđava? Od cigle je sagrađena ta tvrđava nekada i za obnovu su iskoristili cigle za obnovu grada. Ima i tvrđave i nema tvrđave jer u cigle iz tvrđave su građene. Mert hogy az összes épületben benne vannak a téglák, Možda u svakoj zgradi su te cigle od tvrđave. Od tvrđave same ostalo je jedan jako mali deo, vidjet ćemo kasnije. Sad je izloženi prostor muzeja. Kad su obnovili grad, onda je napravljen ovaj park kao zelena pluća grada Segedina. ez a... A ova zgrada iza nas je izgrađena 1840. To je bila vlasništvo porodice Karas, a ulicu su nazvali po toj porodici Karas. A to je ta porodica Karas koji imala posjede sve do Horgoša. Porodica Karas je bila najbogatija porodica onda u Segedinu. Kad je 1848. i 1949. kad je bio Košutla još ovde, a nije bilo hotela sa 5 zvezdica. Bili su ga kod najbogatije porodice Košuta. Itt lakott Kossuth, ebben az Tu je épületben. stanovao u ovoj zgradi. I potom je poznato da je sa ovog balkona održao posljednji govor na tu Mađarsku, koji ima dobar humor, Bog u 1857. kad je Franja Josip napravio jednu turu u novoj državi, svojoj novoj državi. I još uvek je najbogatija porodica Karas u Segedinu. I Franju Josipa tu smestili u istoj zgradi. Tehát a két ellenség Dva egy-egyben van. protivnika u istom krevetu su spavali, ne u isto vreme. Nem egy időben, Je li imaju neku bogatu naslednicu da je ostala? Volim bi dosta vjerujete što
Nasljednika Zuba. Nincsen, Nema nasljednika. ugyanis az utolsó Kárász, Posljednji Karas, Kárászbenő, Karas Bene se zove, Bene, potrošio pare na žene, na karte, na Montpolonju. Okay, I would like to show you something. Tehát sehol nem tudom megmutatni a szegedi várat. Itt Nigdje ne van. mogu da vam pokažem Segedinsku tvrđavu. Kad se obnavljala 2004. Karas ulica, dobila je nagradu Europa Nostra i onda su postavili ovaj stari crtež zidina tvrđave. To je Segedin 15. 16. veka. I biskup Lucius na latinskom retapisao. Az arra van. Ovo je tvrđava. To su zidine grada, a sama tvrđava je... Bilo je 3 kapije. 1, 2, 3. To su sve kapije vodile prema trgovinskim vezama. Ismerős ez a nép, Porta Petrova Radiensis. Petrovaradin, a? Yeah. Da. Novi Sad. Da, Novi Sad. Novi Sadna. Prema Aradu, prema Rumuniji. Kicsit el kellene fordítani, akkor lenne helyes. Ez a... Nije u Jedna dobrom prema pravcu. Petrovaradinu, druga prema Rumuniji, a gde su treća? Prema Buda. Budimu. Trebalo bi ga okrenuti da bude u pravom. Hát gondolom melegedett a sör, meg jó van az Bilo je úgy, toplije bilo i bit će to dobro. és akkor így maradt. I tako se ostavio. U glavi ga treba okrenuti. Lehet, hogy innunk kéne egy kis sört. Možda trebalo bi da popijemo pivo. I agree. Rekova palata. To je ime porodice koja je stanovala u ovoj zgradi. Ivan Rek je uzeo ovaj plac, on je bio vodoinženjer. Sad smo na sredini malog kružnog bulevara. Kako sam rekla u gradskoj kući da želimo da pokažemo spoja šta imamo. A Rökiven is ezzel játszott, hogy I on je igrao s tim. Ki I vagyok? to je rekao arhitekti da hoće da pokaže ko sam ja. On je rekao 4 stvari treba da budu na zgradi, da se vidi da sam bogat, da se bavim sa vodom, da sam Mađar i da imam konja. U potpunosti je to ostvario. 1907. je završena ova zgrada. Cela fasada se talasa kao voda na jezeru. To su vodeni jijani na fasadi kao cveće, koji je simboli u mađarskom folkloru inače. I u mađarskom folkloru ona lile tačkice u sredini sa zlatnim tačkicama, zove kao oko od pavana, fauna. U vezovima, mađarskim narodnim vezovima se koristi taj motiv. Ima vode, pokazuje se da je bogat, ima 2 konjića na ovoj fasadi. A izgleda kao da voda Lehet lije se keresni. teraz. Možete tražiti gde su 2 konjića. Ko će naći? Sad ćemo tražiti. Kako se vidi, u stepeništu zidovi su potpuno jednostavni. Treba spoje pokazati ko smo, a unutra znamo ko smo. A ovo stepenište je nešto ponovio.
Mögöttem lévő rózsaszín épület felhívja magára a Zgrada figyelmet. iza mene upada u pažnju, jeli? Projektanta, arhitekta je isti kao kod Rekove palate, Magyar Ede. Ede Mađar. Zgrada je završena 1911-12. godine. Ovo je prva stambena zgrada koja je izgrađena od armiranog betona. Ne osjećamo težinu tog materijala. Tako je projektovao kao jedan valcer, kao jedan krug. Tako se talase suknje. Tako, omijene figure su bile plesačice, zato se vide te figure gore na krovu. To je Ungermajerova palata, tako se zove zgrada, a Segedinci ga zovu samo plesačice. Kao najemna zgrada je tako i projektovana i planirana. Uvek su na prizemlju bile poslovne prostorije radnje. Na trošku je bila kafić, kafana bečkog tipa, menjaju se vremena. A téren a másik épület, ami érdekes, Druga zgrada na trgu, koja je veoma interesantna. az pedig a Szegedi Tudományegyetemnek a rektori hivatala. To je rektorat Segedinskog univerziteta. Univerzitet je nastao posle Prvog svjetskog rata. Mi smo tradicionalni studentski grad. Mi smo usvojili univerzitet iz Kluža, iz Murje. Su oslobođene javne zgrade u korist novog univerziteta. Zato nema kampusa na jednom mestu, zato su zgrade univerziteta svugdje po gradu. Praktično ceo grad je veliki kampus, zato smo tako mladi i ostali, jer mladi odlaze iz jedne zgrade u drugu zgradu, stalno smo među njima. Mi moramo da držimo tempo.